ne znam to, da, evo, evo. Hvala Ivane. Ovo su velike tajne, male tajne velikih majstora. Naravno, ispred Starsa Jasmina Antonijević ovoga jutra. Ja sam odmah otvorila moju omiljenu rubriku transformacije i sada nisam sigurna da li ovdje ima prerade nosa ili nema. A Biljana Sečevanović, pevačica ovog jutra sa nama, kaže da postoje razne tehnike da ne mora se pod nož. Da, ja sam menjala davno, stvarno to je bilo davno. Dobro, ali postoje dakle mogućnosti. To je bilo javno, mislim, ja sam želela, imala sam želju da to izmenim, zato što sam nosila pred kamerama. A šta si menjala? Nos, baš nos, upravo nos. Ali nije tu u pitanju moj nos. Ovo je Ana Sević ovoga puta na tapeti. Čekaj, ti si priznala i tebe nisu dirali. Stars transformacija. Pa nema potrebe, mislim, ja sam prosto smetala mi to i ja sam radila da izmenim da taj profil bude lep, da ne bude više... A jel možeš šminkom to senčenje da se napravi? A može, upravo da. Znam da su mi jednom nešto na nekim društvenim mrežama baš onako napali kao sva si plastična, sva si se izoperisala, a ne znaju da kada profesionalni šminker odradi tu šminku, da kada isenče i naglase određene delove, ispada kao da imate i jagodice da ste stavljali, kao da je nos malo prćast, kao da vam je lice nešto se suzilo. Tako, kao da ste se bili na nekom faceliftingu i sve vam uradili. A čekaj, vi objavljate fotografije bez Photoshopa ili sa Photoshopa? Bez. A ti bez Photoshopa izlaziš na ulicu, na koncerte ili se odmah photoshopiraš? Ja sam i ovdje bez Photoshopa. Ne, Marić tvrdi da određene žene izlaze... Ja tvrdim da one neće da izađu iz kuće bez Photoshopa. Ja izlazim, inače ja samo kada imam emisije i kada imam gostovanje, sam našminkana u slobodno vreme, me nećete zateći sa šminkom. A jete prepoznaju me na ulici? Naravno da me prepoznaju. Iako nisi našminkana? Ima neki koji su nedoumici pa kažu ličite mi na onu Bilju Sečivanović. I onda se ja nasmijem i kažem da ja sam... I čekaj, moraš da zapevaš na ulici da bi oni znali da si... Po boji glasa, ne moram da pevam. Po boji glasa, dovoljno da čujem. Da govorim, tako je već. Dovoljno da progovoriš. Hajde čujemo, hajde čujemo po čemu prepoznaju Biljanu. Je to novi spot? Ljubomor. Tako je. Vidimo i čujemo, sad ćemo samo da čujemo da možemo i da razgovaramo. Nova pesma, novi spot, je on bio letni hit? Ovo je pesma izbačena tek pre možda nekih 2-3 nedelje. Zašto? Zato što je vrlo zvuči i izgleda kao letni hit. Ovo je to, kad je snimano? Pa kraj maja, početak juna, tad je sniman spot. Pa čudo to, obično se pripremi pred leto jedan ovako ritam. Ja jesam pripremila, sve to super, sve to fino, ali sam onda shvatila da se završavaju emisije, snimanje emisija. Da, emisije su snimljene, ranije. Repriziralo sam u onom letnjem periodu sve što je ranije snimano. Iz tog razloga sam i ostala... A si pevala na nastup na ovu pesmu? Ne, do sada ne. Ne, ne, ovo je sad premijera. Tek sada premijera, da. Ali pre toga nisam... Ti si ostala za jesen tu pesmu? Pa morala sam prosto jednostavno, tako se nametnulo da nije bilo prostora. Počela je nova sezona. Počinje nova sezona, imala sam spremno i zašto da ne. Bravo. Jasmina, šta je još zanimljivo ima u Starsu? Opet jedna ekspliziva. Ja sam rekla da neumorno rade prijatelji naše pozdrav nije baš za osmih, ali eto donosimo priču na naslovnoj strani da su se rastali Jelena i Jugoslav Karić posle 14 godina braka, da svi iz njihovog okruženja govore o tome da oni ne žive više kao supružnici, do razloda nije došlo. Jesu li oni vam dali izjavu nisu? Nisu. Ne, Jelena je u Peru trenutno. Tako da imamo hit intervju sa Karamelom. Šta kaže Karamela? Pa Karamela mora da kaže nešto što je zanimljivo, hteo ne hteo. Evo, Lepa Ukić kaže, pare sam zaključala u sef, opravi, mogu samo da obiju banu. Jeste, ona je bila pametna, terećina bila time pred ulazak u reality, tako da... Da je to poručila. Čekaj, nove fere. Kaže, Karamela, imao sam seks sa poznatom pevačicom. Ovdje je sumnja pala i na Brenu, i na Maju Nikoli. Aha, ovdje ne zna se ko je. On spominje te žene u intervjuu, ali eto, on kaže ko je. Lepa Brena, Maja Nikolić i to je Ceca. Biljana, je li startovao na tebe, Karol? Ne. Nije na tebe. Ne. Nije, ja. Nisam imala priliku nešto da se rađujem. Pa verovatno nisam, pretpostavljam da nisam. Karamela priča, to je u prošlom vremenu, on... Je srećno oženjen i priča čak i o svojoj suprugi. Šta ćeš ti da vam sviraš? Ne znam šta voliti. Vidimo je Mića Krišić, gitarista ovoga jutra sa nama. Ostavili smo naravno... Sreli smo se u Skadarvi i... Ima dosta dugo vremena. I ja sam rekao, kad budeš u prilici, dođi. Dođi posle 10, pola 11 i ti si došao. E sad, šta ćeš ti da nam sviraš kao odjavnu špicu? Ne znam ovo da vam...
Finans van Pejan. Ono najskuplju ako može. Najskuplju? Ma najskuplju. Evo, recimo, nešto za 500 evra. Može. Najskuplju. Najskuplju. Ja isključivo najskuplju. Na crcu mi leži jedna stara rana koja neće iznedara nigde. Pa se srce pita moje, bez nje živeti, kako mi je, kako mi je. Pa se srce pita moje, bez nje živeti, kako mi je, lepo mi je. Idi, idi, ne sanice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora bol ne stvara. Idi, pusti me, da je ocanja. Idi, idi, ne zna lice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora bol ne svara. Idi, pusti me, da je ocanja. Zato što bi svako jutro počinjala i završavala pesmu, ne biste došli do reči od mene. Nauči da pevaš. Eto, dogovorili smo se. Mogu li ja da naučiti da pevam? Je li ima nade? Molim? Ima li nade da se nauči u kasnim godinama, u poznim godinama se peva? Da, može. Čekaj, ti si glumica, možeš da odglumiš pevačice. Ma, idem u pevačice. Hvala. Hvala puno. Pa što šalimo se, mi zavidim svakom onom ko zna da peva. Hvala za pesmu, volimo da počnemo pesmom, volimo da odjelimo pesmom i želimo da svima bude pesma svaki dan. Hvala vam, gotovi smo za danas. Ovo je bila odjela. Kolega Mariću, hvala. Hvala. Prestala sam da pevam. Pevaj.